pozdrav svima vraćao, dobrodošli na moj kanal. Čekaj, samo da isključimo Zuji, ovaj laser nije normalno. Pravio sam neke ukrase, ali vam pokažem se, pohvalim ono. Cool, lepo izgleda. Samo što je to inlay, ovo je crveno je posebno sečeno jer, eto, ja sam komplikovan dečko. Nego, šta sam htio da vam kažem. Neki od vas su videli na TikToku da sam pravio neki bajs, pretvarao sam ga u elektro. Bajs je na 3 točka i nemam pojma, čisto izrezanje, odlučio sam da ga promenim da bude elektro bajs. Ali kako? Postoje dosta na internetu da se kupe setovi koji se samo nadograde, odrade se na bajs i to je to bajs je elektro i sve je okej. Ja sam to odlučio da bude malo komplikovanije. Ajde da vam pokažem o čemu se zapravo radi. Napolju je malo vetrovito, duva vetar. Nije vetrovit, nego duva vetar. Ali nadam se da će sve da snimi lepo i to. Ajde vidimo taj bajs. E pa ovako, radi se o njemu zapravo. Znači normalno bio je pogon na 2 pedale, ne jedna, 2 pedale. Šta se dešava? Ja čak nemam ni aparat za zavarivanje, tako da sam sam napravio neke držače za ovaj motor ovde. Motor je skinut sa pandaša, znači elektro točka koji je bio nekad, koji je pokretao nekad bajs, elektro bajs isto, ali znači to je bio prednji točak, on je bio bez zupčanika. Ja sam našao ovaj zupčanik u mašini za peglanje. Imao sam neku pokvarnu mašinu za peglanje, došao sam do nje i izvadio sam zupčanike, bilo je 2 ovakvih zupčanika. Onda sam znači, izbušio rupe da mogu lepo da ga pričvrstim tu. Izbušio rupe tačno, lepo, fino, precizno. Evo slika isto, kako šta je bilo. Normalno to sam zalepio, izbušio rupe, pričvrstio fino i sve to i onda lanac takođe sam skinuo sa te mašine i odradio taj pogon. Ovo je sa druge strane isto držač, znam, držači nisu nikakvi, znam, ovo je neka test verzija, da li je moguće da on tako fino pokreće i to i da li je ok ovaj zupčanik, prenos i sve to. Idemo dalje, znači kabel ide ovde, unutra. I dalje kažem, test je verzija, nije ništa lepo sve odrađeno, ovde čak nema poklopac. Šta sam kupio? Znači, šta je bilo novo? Novo je bio, znači, taj kontroler, regler, on je 24 V, motor je 36, da, tu moram da kažem, da je 36 V, 250 W, i ja sam do duše kupio ovu verziju, kako se zove, reglera, on je 24 V i 500 W. E sad, znači, to je, eto, fali tih 12 V jačine, ali, slušajte dalje priču. Ovu bateriju sam kupio, to jest dobio sam na otpadu i ona je bila pokvarena. Od svih 10 ćelija koje je imala u sebi, ja sam spasio 6. Znači, tu imam 24 V i tačno te 4 ćelije koje sam izbacio su mi napravile mesta za ovaj regler. Tu će da dođe poklopac i to, ali imam i neke druge planove. Ovo pokazuje koliko imamo bateriju i to. Taj regler je povezan sa ovim. To sam dobio, ovu gas ručicu sam dobio uz regler, kad sam kupio regler. Znači, i kad se upali, ono pokazuje koliko je baterija i ovdje, nemam pojma, neka kineska bicikla, što je baš smešno, ali dobro, cool, ok, odlično. Ovo sam isto ubacio, to je u stvari bilo na bajsu, bilo je, znači, pokazuje koliko brzo može da ide bicikla i to. Inače, trenutna brzina bajsa sa mojih 85 kila je nekih 16 na sat. Verujem da kad budem odradio to što sad hoću da odradim, hoću bateriju i regler drugi da uzem. Bateriju ću da napravim od power bankova koje sam kupio u Saturnu. Bolje se slonim stvarno napolje, dosta, znači duva vetar i to katastrofa je. Da, bicikla znači ide 15 na sat i ima tih 6 ćelija, koje takođe nisu nešto dobre.
I možda se neko od vas seća ko me prati na TikToku da sam objavio video da sam uzeo po 1 euro. Uzeo sam ove baterije u Saturn Powerbank. One su 10.000 mAh. I znači, meni bi trebalo u suštini, ako bi nastavio sa 24 volti, meni bi trebalo, samo da zatvorim vrata. Vidite vi, znači, kakav je to studio. Ja sam morao da stavim kesu na sjelicu kako mi ne bi se sjajalo čelo, da nije, znači, ono... Da, to je studio, znači, welcome to the šupa. Da bi 24 volti bilo, meni bi trebale, znači, nekih 6 komada. Jer prosječna, na internetu svi mere da je 3,7 ta voltaža, nominalna voltaža, i to nemam pojma, ali, znači, ako ćemo realno da gledamo i sve to, ona može da izbaci tih 4, puni se do 4 volti i 20, ali 6 puta 4 su 21, šalim se, 24. Trebaju mi 6 komada i normalno treba mi balanser, jer one ne može da se pune, znači, kao obične baterije, znači možda ih naređaš onako ono, kao i sad plus i minus i to je to. Njima treba balanser i treba, znači, svaka posebno se puni. Ovo je balanser, ne znam, fokus me malo zeza, nebitno. Biće tu u sljedećem videu. To je balanser koji će da bude povezan, znači svaka posebna baterija će da se puni, ćelija. Planirao sam takođe, pošto sam uzeo dosta, ne znam koliko tačno komada, preko 30 tih powerbankova, planirao sam da 10 ćelija iskoristim i da kupim drugi regler, da taj motor izbaci celu svoju snagu, znači svih tih 36 volti da on može da izgruva, da izbaci. Šta bi dobili time? Dobili bi brzinu, dobili bi konjaža, što bi rekli, i bilo bi više zanimljivije. Da, mislim da će one jesu ok, ja sam ih testirao, evo unutra ovako kako izgleda jedna od njih, znači, i na njoj takođe piše da je 10, šta je sa fokusom? I na njih piše takođe da su 10 amper časa, ne mogu da fokusiram. Sad mogu da fokusiram. Da, i na njih piše da su, znači, 10 amper časa i da su 37 watt časa. Sad, pitanje je ogromno. Koliko ona može da izbaci amperi, znači, konstantno? Znači, imaš bateriju od, nemam pojma, 10 amperi, koja može samo da izbaci tipa 2 ampera. Ima, znači, šta lupam i ja. Uglavnom razumete šta hoću da kažem. Pitanje je da li može da izbaci, jer ovaj motor, na primer, on baš, nemam pojma, njemu treba u punom gasu, 24 volti pun gas, ja sam merio, znači on neki 5-6 amperi jede. Ja se nadam da će one da mogu to da isteruju, jer probao sam nešto, testirao sam ih preko multimetra i ovo, verujem da će sve da bude ok. To je bilo to. Mislim da ću da uspem. Prijavite se na moj kanal, bit će još zanimljivih videa, znam da nisam snimao neki period, ali biće. Jer bio sam nešto komplikovan, kao jao oprema, jao rasveta, ovo ono, kaki bre, daj, pusti, uđi na tube, pričaj ljudima i to je to. Evo je kesa ovde, baš me briga, to je to. Hoću da kažem to što imam. Ne treba oprema, ne treba ništa. Ok, biće nekad. To je to, pozdrav, hvala što ste gledali, ostavite like, subscribe i vidimo se u nekom sljedećem videu.